rok i po jedan, dva sata je. Ko to nema da što? Kojim se brojim, na 19? Pa da, kako si otišao, tako je ostalo. Nema ništa. Kiška! Uši ko pirgave. Šta kažeš, neću još kraj, a? Neću dalje. A vodi mene, Borić, vodi mene. Šta je, štijemo se? Pa, ja drugi s muškima, ne se... Osam, osam jedinica. Ko radi ovo?